krenuli od Ljube, ja kažem neko, ajde vidi. Ona je mala bubna sišla, ona je ucakula oči bubna. Uza njega, kako? I krenuli mi kuće, ide. I sad se i njemu ne ide. Ide on mi polako gore. Pa ti, Inja. Ovo su bili smiješni kad za... Kako će se zvati sad Saša zajebala? Nemoj mene, dozgo u glavu, prođi sa onom stranu. Hoće da budem leva. Ko? Saša. Kao mala, Saša zajebala ja, stranu. Nemoj mi reći. Pa Saša zna da se zeza. Pa ja onda ona ne da, ne može, ali će biti Ljubica ili nikak. Sve ti da slanje ću biti. Hradu šina živlije. E tu, zapišaj, gledaj. Kradu šine čoveče, ja kameru kad opaše, ubaše tri komada i pobjeguše. Ali snimiti. Sam nisam osi uspio bi. Pa i nemoj, babiš. Vište šta je on sve snimao da sad ješ, pa stvarno nemoj. Ne, to prosperirao u firme, ovo je cilu se da vidi. I baciš, kažeš, ali vidiš šta stavio. Pitam ja imao pola pije, pola šarca, daj, ne daj, moj, moj još možu. Kakvog je to vijeka još? Teško je radno kod nas. Ma, Boško, doće se... Šti na prvog smoša. Svemu će se, Boško, doći upravo. Isto, zašto ti govorim? Nemoj tam da te rošti, Boga, ti spećeš se sve. Eh, ovako, hoću vas, sve troje, evo ga. Super, samo Borša malo da se... Okrene prema gore. Eto, bravo, Bora. Živli, da, zato živli. Pojiš ti ajpis, nije, nije problem. Pojiš ti 50%. Pojiš ti 50%. Pojiš ti tam red crveno, aha, to snima. Pa sine, ti nisi punila fotoaparat. Da taj riječ, puni se. Pa šta nisi, sine, draga, napunila. Na tu da nije naš, ja ne mogu še dolazi še. Ti još odgovori snimka, budem ovom kad si gledaš. Neko će morat oče noši čitati. Ko će? Petar, Jelena i Njegoš. Oću i ja. Pa jedno sam koji čita... Krparu dušno. Aj, živjeli. Živjeli. Živjeli, ja ću vam karom. Ma sud, još ovo reče Boro da moramo ispraviti. Deba ne. Kako da ne? Ja vjerujem da ona ima jedna 50 stepeni koliko je zapjela. Ima, ima ta. Ma ne, ima. Ima. Kom ću se tebi ili sebi, sebi? Nemoj se... Sebi, sebi, vidiš, pita kome ću tebi ili sebi? Ništa se nemoj se kirat, vado mi jećemo, vidi, to je mala flaša, va, to je samo flaša za sipanje. Nema, pa 50. Ima jaka je, bio pjenina. Ali 50 ne. Ženo, da uzmi... Ono je benzin, ona je otrova. E, da uzmi sad na zdravlje, bi ga, da tu, onaj, da imam dokaz. Evo, kafom na zdravlje. Nešto je ni kafa ne sjeda. Nije barakija pa poslije.